Sa vama je Nikola iz Game Centra, a pred nama su gamerske slušalice Kraken X Lite od proizvođača Razer. Odlikuju ih impresivni 7.1 surround audio sistem sa 40 mm zvučnicima. Ovo su izuzetno lagane slušalice, težina im je samo 230 grama, a celodnevni komfor vam je zagarantovan. Pozadinska buka više neće praviti probleme zahvaljujući odličnom mikrofonu koji daje veoma čist zvuk. Dužina kabla je 1,3 metra, a 3,5 mm ulaz omogućava da slušalice koristite i na konzolama. Tačnu cenu ovog headseta možete pogledati na linku u opisu ovog videa i možete ga kupiti u Game Centru. A ukoliko niste lajkovali ovaj video, sada je vreme to da uradite. I da, subscribeujte se na najbolji gaming kanal.